Grad Pirot već nekoliko godina realizuje jedan projekat, ako tako mogu da kažem, reč je o participativnom budžetiranju. I evo prilike da, gospođo Venković, kažemo najjednostavnije, šta je zapravo participativno budžetiranje? Participativno budžetiranje je jedan demokratski proces gde građani učestvuju u trošenju sredstava koji se prikupljaju iz poreza iz drugih javnih prihoda. Znači, svaki građanin može svojim učešćem, svojim predlogom da na neki način da svoj doprinos u trošenju sredstava iz budžeta. Ove godine participativno budžetiranje sprovodimo, znači ovo je peta godina, veoma uspešno, i ove godine svi građani mogu da svoje predloge ostave u uslužnom centru od 23. novembra do 11. oktobra ili na mail elizabeta.lenković@piro.rs. Kad kažemo da građani dakle mogu da troše budžetske pare, što to zapravo znači? Kad oni daju svoje predloge, da li to zapravo u praksi znači da se neki projekti mogu da realizuju u njihovom naselju ili ono što oni predlože, ili kako to već ide? Tako je, znači svi ti predlozi koje oni budu dali, to ne mora da budu veliki predlozi infrastrukturni, to mogu da budu mali predlozi koji njima znače za njihov život. Znači, ti predlozi, kada se prikupe, oni idu tim za participativno budžetiranje, bira od svih tih predloga, verujte mi, stignu baš puno predloga, izaberu jedno 4 do 5 predloga koji idu dalje na glasanje. Znači, kasnije ćemo objaviti dan, odnosno period kada će se glasati, i bit će na tim glasačkim listićima svi predlozi koji budu ušli u uži izbor. Ljudi kojima to nešto znači, koji misle da mogu da doprinesu, oni mogu da glasaju, znači, za svoj predlog. Mi smo sada napomenuli da, recimo, mogu da predlažu neke projekte ili radove iz oblasti infrastrukture, ali ne mora samo to. Tako je, na primjer, mogu, kao što je ove godine, izglasan predlog mobilni planetarijum, jedan veoma interesantan predlog koji nije infrastrukturne prirode, ali je veoma interesantan za decu. Sva deca od 5. do 8. razreda su imali priliku da u školi Vuk Karadžić mogu da posmatraju zvezde i planete u mobilnom planetariju. Ja mislim da je to njima veoma bilo interesantno. Do sada, onako u najkraćem, da li možemo da izdvojimo šta je do sada urađeno i potrošeno para iz budžeta, a na predlog građana? Pa, na primjer, evo, 2016. godine je rađena staza preko puta škole Dušan Radović. To je urađeno. Onda, urađena je solarna klupa koja se nalazi na trgu. Ja apelujem na ljude da ne kidaju one kablove, znači, klupa je urađena za dobrobit svih. Onda, rađeno je, evo, taj mobilni planetarijum, još neki drugi predlozi, ne mogu sad tačno da se setim šta je sve iz ovog projekta izašlo. Otprilike, koliko projekata, recimo, se realizuje kada tim koji to sagleda izdvoji i odabere? Uglavnom, realizuju se svi projekti koje tim sagleda. Od tih 5 projekata koji budu ušli u uži izbor, uglavnom se izaberu 2.